Striki, brate, gle, ovo je balkanski misterij. A ja imam za to. Oh. Zadnja dva mjesta su bila potpuno ista. Krevet, stolica, WC i tako u krug. Devojka i ja smo odlučili da nam je dosta. Želi smo da živimo 7 dana u autu i promenimo svoj život iz korena. Spali smo 6 sati, ja sam se skrivio, nije jako loš, imao sam i gorih noći. Budio se možda 10 puta, ali sam odmah zaspao. Što tiče problema, malo me trnuli su mi kukovi, nešto moram da skontamo bolje. I nema kiselnika. Otvorili smo oba vrata, pada kiša po nama, ali bar dišemo. Pa bi rekao kiselnik, tako dobar, brate, nisam ni znao da mi treba toliko. Ja sam happy, ja ne znaš tako dobro osjećaj, znači bukvalno, ne znam ovo. Ja sam, u pola noći se probudila i Darija se ovako skoro zaširio po cijelim kolima i ja skoro nisam imala mjesta. I onako razmišljam, sad jutro kad ustanem, kad budemo radili review, sad ću ja ga ocrnijem, reću, vidjela kakav je ogroman, nisam mogla spavati u njega. E, u BG, evo ti me stalno guraš sveti, tako da te ovo ti osveta, brate. Ako te pita milicija, da li te neki kindapovo lik od 2 metra veliki, ti kaže da su mi samo budale koje spavaju inače u kolima. I kaže da imamo svoj stan. Opa, to neće nam verovati. Ja sam mislim da mu kaže da imamo svoj stan, da živimo samo volimo, živimo u kolima. Ali neće nam verovati, on će 100% misliti da si kindapovo, da je to neka šifra. Ako vidiš policiju, beži. Većinu noći smo prespavali na pumpi. Također smo se najbolje osjećali na parkinzima supermarketa, kasnije smo saznali za kamp parkove gdje ljudi inače spavaju, a imali smo i u planu da spavamo ispred kuće naših prijatelja. Sada idem u WC, jedan cijelo pakovanje vlažnih maramica, pokušat ću se okupam skroz, ću se prebrišan cijel s vlažnim maramicama. Kupanje u WC-u. Čudno je, stalno te neko pokušao da ti uđe unutra i ono pored sebe čuješ ili kako pupaju i pipaju. Da li se osjećam čistije? Da. Da li se osjećam čisto? Ne. Da li se osjećam prljavo? Ne, znači negdje sam između. Tako jest. Ne osjećam se buđao, ali kao okej, ono. Prebrisao sam se svuda. Bukvalno kiša pljušti. Užas. Znači na vremenskoj prognozi uopšte kiša nigde se nije spominjala. Mi idemo u Valjevo. Ja sam sada našla u Valjevu za 6 dinara porovičnu picu. Goco! Hleba i paštete. Sir mi u bosu. Kao što vidite, u Valjevu sve suvo i sunce prži. Preko 25 stepeni i trenutno je pola 12. Wow. Ko zna šta će se desiti? To sad da kažem, Vesić, a ti ili si? Sada radimo review paštete, to ste svi očekivali. Znači imamo šunka namaz, imamo narandžasti namaz, najjeftiniji. Ovo je moja omiljena pašteta. Ovo pašteta bi ocenio 3 od 10, međutim, ako ocenjujem naspram ostalih pašteta, ocenio bi 10 od 10. Najbolje od svega što je ekstremno jeftino. Danas mi se smo pobegli od kiše i kiša nas je stigla. Šišanje. Znači sad sam otišao sa šišanjem kod frizera koji nije Tibor i više nikad. A ti si lud, baš ti je brate, izgledam ko tvoja četka. Za šminkanje. Nije, ja trebam da imam ono moju foru, nema moje fore. Moja fora nikad nije, i znam ko oni tiktokeri prskele. Znaš ko oni indici, onako imaju sliku. E, ko oni indici, znam, bukvalno. Onje bolje bi, bolje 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 bolje. Oni tiktokovi. Znači... O, baš si lijep. A stvarno si lijep, nemo. Pa ja jesam lijep, brate, ali kačket mi je mnogo dobar u stvari. Ja bi ti rekao... Ne, okej je frizura, ali ne, sviđa mi se. I pitao me 500 pitanja i svih 500 pitanja mi nije poslušao što sam odgovorio. Volim Darija na jedno tajno mjesto. A, vidio si što je. Desno. Vidio sam, pećina. Pećina, idem u pećinu. Znaš se ovo pretvar u balkanske misterije, gledaj, brate. Ovdje mi ide. Što je za tako nešto? Wow, vidio. Što je parkinu tu malo? Znači tu ulazimo i gledajte koliko daleko ide pećina.
Ovo se bar dole da stignemo. Aha. Gdje slikam stvari? Nice, lijepo je, brate. Vidiš da sam ti rekao da se dovesti na cool mjesto. Stvarno na cool mjesto. Aj, vidi, ćemo se malo previše. Bog me je hladno. Pađe, ovdje sero golubovi svuda. Gdje si golub, brate golube? Gdje si golube? Idemo u onu rupu tamo, može? Ne, idemo u tu rupu. Ajmo u tu rupu. Ne, idemo u tu rupu. Za sada ocenjujem pećinu 5 od 5. Baš me zanima šta ima u ovoj rupi. Ajde! Ima neki slepi maus. Aaaa, čorsokak. O, joj, ovdje promaja neka. Goco, moram ići vamo! Moram ići vamo! Ne znam šta je, ali jako je dobro, ajmo. Stepenice vode ne ide. A ne, ja želim. Stvarno ćeš me pustiti, idem sam. Aj samo. Neću. Aj samo. Aj samo. Ljubavi. Aj samo. Jedno sam i do ovdje došla. Ajde, čekaj me. Vidimo ljudi šta tu ima. Promaja neviđena. Aj joj. Razlog zašto sam zvao Goca, što si ja bojim ići sam. Znači, samo da vidiš, molim te. Da vidiš dok li idu stepenice. Ne, ja sam beži. Ne, ajde. Pa ne, ja sam nema šans. Ajde. Meni se jako da li ja se isto bojim. Pa znam. Pa daj, molim te. Bojim se. Molim te, bojim se im sam. Idi sam, kad si tako hrabar. Onaj tunel je, vrati, izazov, veruj mi. A Goca definitivno neće da ide kroz onaj tunel. Bojim se. Šta trebam da uredi ti ideš kroz tunel? Kjera kupujem u stanu. Ma nije do toga uopšte. Danas kupujemo kjere, ako ideš kroz tunel samo. Jako mi skjere, bukvalno kad sam ušla, svi da počeo sam se dera na tebe, bukvalno. Mislim, ja ću da možeš dobit napad na sredi, šta što ono sa mnom radit. Kako napad ćeš dobit? Pa neki histerije, brate. Goca će da me ubije posle ovoga. Idemo na stepenice, Goca se jako boji, ja isto, ali smo se raspravljali pola sata i na kraju Goca pristala. E, a da snimim trikiju na Viberu, a? Striki, brate, gledaj, ovo je balkanski misterije. Ja imam za to. Oh, ja ne moram budu stiti toliko hrabra. Nisam, ajde dođi malo. Svetlo na kraju tunela. A to se voli. Pas glavu. Uvjerno me vučeš. God, ti si hrabra, ja više nego što očekivao. Ti ideš sporo. Pa zašto moram da bodem stepenice, ja ih ne vidim, ti ih vidiš. God, se vučeš me jako. Kad? Je, stani, stani, ovdje su mokre. Neko dole. Ja neću, idem dole. Idem dole? Ajme. Ajde. Pa drži me. Tebe? Pa drži me za nešto. Čime da te držim? Pa ja imam jednu ruku. Ja se držim, brate, za ovaj, sa strane. Meni nije više baterije. Polako ti, uve. Sve je okej. Okay. Meni ovo skroz do glave ide. Ljudi, nemamo hrabrosti, ne smemo. Klizavo je, bojimo se, ja tu pavim tamo, ja ću umret, brate. Ništa, sad ti kupam salad, može? Može. Bravo. Ako sam je prošlo glavi, ako ja padnem, znači ako ću udarit glavu levo desno, a ako ti padneš, ti izvratno ovom mrta. Bože, brate, što je ovo? Što, kako je dobro, Goca, gledaj ovo. Kako je dobro, a? Kako je dobro. Brate! Puu! Ja bi za ovo ne može snimati. Gdje ste ljudi? Onaj brez iz Tubera. Ja gledao, sad sam gledao video neki. 350.000 eura, dobro. Goco! Idem ja s njima malo. Idem u neko jezero da vidimo, nećemo dugo. Vi znate gdje idete, sigurno. Murki igrate po noći ovdje. Ovdje je noć svaka. Ivrat.
A nema više medveda, je li tako? Nema. Voda mi je hladna. Mislim, ja očekivo ovo. Wow, brate, šta je ovo? Veći. To ovdje ako promašiš jednu stepenicu, nemate. Vratite, gledaj kako je strmo. Tu je bio medved. A gdje se lepi miševi? Evo, leti jedan. Nešto sam vidio da leti. A golub nije sigurno. Ne bi išao sam sigurno. Ajme, vidim. Zato nemojte da uperite svjetlo njih, samo gledajte. Ajoj, šta ih ima. Pogledajte šta ih ima. Ujoj, joj, šta ih ima. Ajoj, suc, kaj sam? Ima ih 200. Pa pred izađemo mi odavde. Ja sam usro živ. Ja priznujem ko da sam izgradio ovu pećinu, ne šeto kroz nju. Kako ih ima da smo nastavili? Dobro što smo puno rezervne gaće, ali ja se usro, brad. Ošte vamo, vidite glave. Aj, neka lica ima ovu urezanu pećinu. Uje! A to je neko urezao, brad. Znači, ovdje sam lice vidio sam, već bi u žedniku. Dupe, a? Ti su kakio? Znači sam pao, brate. Stavno? Da, na dupu sam odrano, ne stepenica. Znači smo izblinio malo na reku i pogledajte patke pored vode, znači kako su lijepe. Se sviđa? Joj, joj, hoću takvu, ja ste uletit sa zelenom glavom. To su obične patke. Ne, lete. O, bok te, ovo nema na nacionalnoj geografiji, ali sam ih dobro snimio. Ala, dobro snimam, brat. Ma, nacionalna geografija, zovite me. Si ti sam zapanjala od pataka? Da. Dobit ću proliv od svojih fora, brat. Da. Zamka, brate. Preživimo onu pećinu tu i da poginemo, brate, na zemlji, obično je. Voci imala genijalnu ideju da se ja obrim u reci. Ženski brijač, ne veze što je ljubičasto, bitno da je jeftinije. Ovaj video je sponzorisan od strane Palmira. Najjeftinija pena za brijanje. Je li ovo pena uopšte? Ne znam što je, neka pasta. Ja ne znam da se brijem bez ogledala. Dim. Ne, samo odzumira i spusti dole kameru. Izvinite što koristim kameru i što morate gledati meni kako se brijem, ali nemam drugačiji izbor. Alo, peče, brate! Ali ne, ono si uvijek. Sva pećina. Ja ne znam, brate, ovo brinjamo. Ovo si niš ne. Look at this dude! Kako ti bolje to daš? Wait till you see the... No, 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 no! Look at the top of his head! Hvala kao da vam pokazujem Google Maps. Ko ćete ovako nešto pokažete, to mora sa dronom kadrom, ne možete ovako sa zemlje. Djokovic to serve. As. Šta je bilo bre? Tenis Ali Express. Ljudi, Goca otvorila vilu, napravila vilu. Gdje je vila bubica? Tu je vila bubica.
Gledaj, snimaj desno. Ćao. Luc, moramo farmiti kola. Gota me natrala da jedemo pizzu. Htela sam cijel dan da jedemo leb i paštetu i ona me zezala. Pizza porodična je bila 600 dinara. Hleb porodični s paštetom porodičnom je 150 dinara. Sad je 7 sati. Obišli smo sve u Valjevu. Čak smo pitali neke lokalce, oni su nam rekli da smo sve od prilike obišli. Sad smo umorni ko konji jer jutro nismo spavali 8 sati. Idemo, stavimo na neku prvu lijepu pumpu. Obrišem se maramicama i spavam. Sada smo u Čačku. U Čačku. Išmo ceo autoput i tražili smo pumpu i nije bila ni jedna pumpa na autoputu. To ne mogu da veru, a to je novi autoput pa ovo. Novi autoput. Malo je prpa da spavamo iskreno. Znači nam se spava odmah, sad je 29, ali nećem spavati zato što prolazi ljudi. Sačekat ćemo bar ponoć. Tako da imamo se proštavamo po gradu. Pola izlan kuga. Nisi jako... Tibore, sve ti je oprošteno iako ništa nisi grešio, brad. Oh my god, ima šerpu iza. Lažeš. Ne lažeš. Imaš šerpu iza. Ubiću se, brad. Ne vidiš to na slici. Tako ravno kao šerp. Ja sam bojala to da pogledam. Suze ti idu, budala, jel? Poglobac, ne, znaš ono kad imaš neku flašu i onako uzmiš neki drugi poglobac koji je mali za tu flašu i staješ samo na kumaš. Au, bože, brate, očajno izgledač. Aj, ja. Znači, bio sam bolje i čupao, sve mi je bolje od ovoga, brate. Čača, tebi je to. Hoću da vam pokažem, ljudi, jedan natpis za tržni centar, ja mislim. Totalno mi je vibes. Ljudi, jako mi je žao što fali, e, ovo je vibes. Ja bih ovdje imam u svoj sobi, brate. Smeza, što ja pričam Dariju kao trebali smo da imamo kod muškog frizera, kao možda bi on bolje ošišao, kažem, ova nije muški. Ja obožavam sebe. Mislim sam ja Zeus. Luc, šta je, kako si? Znači, mnogo bolje sad kad smo oprošili ovaj krevet, tamo vidi glavo, ja nemam dohvatni kraj. Ne, ja vala mogu. Kraj drugog dana. Baš naporan dan, puno smo šetali, puno. No, danas smo sve svašta radili, prošla je ponoć. Gledali smo 2 sata čisto da se napuni laptop, telefoni, power bankovi, sve smo to napunili. Super, baš smo happy. I danas smo čak i pričali da ćemo ovo raditi čim završimo, kao kad ćemo i sljedeći put idemo. Da. Za sad još uvijek se ne osjećam nešto previše buđavo. Ja se baš dobro osjećam kao što tiče higijene. Lako noć, ljudi, vidimo se. Jedan Markvald za vas.